Osim što se isto prezivaju, ova dvojica uspešnih sportista u isto vreme učinili su svoju zemlju ponosnom, ali i svoje Nišlije. Stevan Živković prošle nedelje postao je prvak Evrope u low kick disciplini, a samo dan kasnije Srbiju je obradovala i vest da je omladinska fudbalska reprezentacija osvojila zlatnu medalju na svetskom prvenstvu. Zlatnim odličijem okitio se i Nišlija Andrija Živković. Čestitali su mi svi, oni su mi drugari iz kraja priredili iznenađenje, stvarno im ovom prilikom da im zahvalim, hvala im u srca. Stvarno mi jako puno znači ovo, jer tu grad Niš je uz mene, to mi stvarno puno znači, i pre svega zato što volim svoj rodni grad, tako da još jednom bih mogao samo svima se zahvalim. Ja nisam svestan svog uspeha i dalje. Ja sam i rekao da je meni san da radim pred našom publikom, borio se u celom svetu, ali san mi je da radim pred našom publikom, pred svojim navijačima, pred svojim prijateljima i porodicom. Plus, to je bilo za ovako veliki pojas i veliki uspeh je došao. Kao što znate, Niš je grad sporta, kao što vidimo, i drago mi je da je to bilo u Nišu i da sam ja ovde osvojio ovako prestižnu medalju. U gradskoj opštini Palilula, sa čije teritorije su ova dvojica momaka, priređen im je prijem. Mi ćemo se potruditi da naše snove koje ćemo sanjati preko njih ostvarimo i dalje i da im dajemo maksimalnu pomoć i podršku u daljim borbama i u daljim utakmicama i u borbama. A što se mene lično tiče, moje srce prepuno, jer danas je bilo puno dece koje su upravo i došlo da odaju čast i da pozdrave Andriju Živkovića. Ja još jednom mogu samo da im se zahvalim. Mlade sportiste su osim predsednika opštine dočekala i deca koju je ova opština pomogla. Živkovići su tako mališanima poklonili boks rukavice i lopte sa svojim autogramima, ali su i sami dobili poklone kao znak zahvalnosti za ono što su učinili.